13 godina smo bez Orana, a svaka njegova reč je toliko živa i istinita kao lista. Jednako je važno bilo tu misao iskazati jezgrovito, metaforično, u snažnim slikama koje su mogli da potaknu na razmišljanje svakog ko bi hteo da se njima pozabavi. Nezavisno od ideologije, obrazovanja generacije. I ne samo na razmišljanje. Njegove reči uvek su vodile u akciji, u promenu, u budućnosti. Poštojući snagu reči, argumentacije i govora, poštujemo i ličnost i djelo doktora Zorana Đinđića. Neki od večerašnjih besednika i besednica su 2003. kada je Zoran ubijen zaista bili samo deca. Činjenica da su dobro razumeli njegove poruke i pripremili besede njemu u čas, najbolje pokazuje da Zoranova reč i dalje živi. Ima li boljeg načina da svi čujemo što danas misli mladost, kako vidi budućnost, možda baš ono u kojoj će se mišlju sresti sa Zoranovom vizijom i obećanjem. Besede u Zoranovu časti ove godine organizuje fondacija dr. Zoran Đinđić sa partnerima. U mnoštvu Zoranovih misli i citata odlučili smo se za temu ovogodišnjeg takmičenja. Znanje je moć. Ako je neznanje moć, posljedice su teške. O tome ko je najbolji besednik ili besednica odlučivaće stručni žiri u sljedećem sastavu. Bojan Pajtić, predsjednik Demokratske stranke. Ružica Đinđić, upraviteljica fundacije dr. Zoran Đinđić.
Dragoljub Mićunović, predsjednik političkog savjeta Demokratske stranke. Mirjana Karanović, glumica i rediteljka. Neda Arnević, glumica. Dragan Velikić, književnik i dvostruki dobitnik Nobelove nagrade za književnost. I Gorče Stojanović, reditelj. Po Ciceronu cilj govorništva je trojak. Da se osvoje srca, da se pouči i da se gane. Tako će naš živi ocjenjivati kvalitet besede, originalnost izvođenja, jasnoću poruke, a cenit će i reakciju publike. Podržite besednike i besednice, reagujte iskreno iz srca. I ukoliko to već niste učinili, ja vas molim da isključite mobilne telefone. U takmičarskom delu 11. beseda u Zoranovu čast imat ćete prilike da čujete 9 beseda. Svi naši pobednici i pobednice kvalifikacionih takmičenja pripremili su besede u trajanju do 5 minuta. Sa njima će ovoga puta i pobednici prethodnih takmičenja kao i drugoplasirani sa ovogodišnjih kvalifikacionih takmičenja. Oni će čitati delove iz Zoranovih knjiga i knjiga o Zoranu. Svi ovi mladi ljudi su uložili ogroman trud, pa ih zato pozdravimo jednim velikim aplauzom. Lazar Novković. Sofija Rakićević. Nikola Vukić. Milica Stojanović. Đorđije Andrić. David Vučinić. Aleksa Savić. Marija Đajić. Dušan Stevanović. Vanja Kovač. Nikola Belojica. Bojana Pavlović. Goran Eror. Tamara Tasić. I Mladen Stanić. Uživite. Pobednica prošlogodišnjeg takmičenja finala beseda u Zoranovu čast. Pročitaću vam odlomak iz rada Zorana Đinđića, koji je on kao gimnazijalac napisao povodom stogodišnjice Pariske komune i stradalih radnika na barikadama u martu 1871. godine. Rad je objavljen u knjizi Politika i društvo. Jer bio je mart i maj, a oni su umrli, kada je sve cvetalo. A i oni su voleli ljubiti se dok pada kiša. I oni su voleli dugo zagrljeni da šetaju i čekaju dok padne zvezda da požele nešto. I to smo im dužni. A dugovi se moraju vraćati, da se ne ponovi. Da ni jedan osmeh ne umre na barikadama. Da ni jedan čovek ne pogleda drugog preko nišana puške. Da više ne rastu crne pečurke smrti. Njihove kosti opominju. Njihove kosti traže. I od vas na zapadu, i od vas na istoku, i od vas na severu, i od vas na jugu. Traže svoja uskraćena svitanja. Traže svoje uskraćene dane. Izneverili smo ih. Ako treba, nići će opet barikade. Opet za bolje sutra, zbog njih i zbog nas i zbog onih što će tek doći. Dobar dan, moje ime je Sofija Rakićević, učenica sam 4. razreda Užičke gimnazije. Prijavila sam se jer smatram da odelo odraslih ponekad mladima stoji bolje nego odraslima,
i predstavit ću vam se s besedom jedino izvesno. Drugi zakon termodinamike glasi: generalna tendencija celog univerzuma je da se pomera iz uređenosti i strukture manjak uređenosti i strukture, to jest haos. A zar nismo iz haosa nastali? Kako god. Meni se čini da zakon termodinamike i tekako ima primjenu danas u našem društvu. Izrazito kada je u pitanju znanje, to jest neznanje. Ne tako davno sramota je bilo neznati, a cool je značilo biti buntovnik. Da, buntovnik, ali koji je čitao. Čitao je dela od Šekspira preko Selingera do Brehta, preslušavao ploče Pink Floyda, Smitha ili Beatlesa, bio kvalitetan đak, čovek, imao je svoj cilj. A danas? Danas izgleda ne znamo koliko ne znamo. A da apsurd uvećamo, dostupno nam je mnogo više nego što je bilo u vreme naših roditelja. Evo, u mojoj generaciji cool je biti neinformisan. Ili se možda vode onom starom: što manje znaš, manje te glava boli. Ali, dragi moji, kako ste zaboravili moć koju znanje poseduje? Ne, nije važno kako i kada. To je već neka tačka u prošlosti. Važno je kako se iz te tačke pomeriti. Možda jeste u bunaru, ali postoji izlaz iz njega. Čovek koji živi omeđene znanjem nije slobodan, već je običan zatočenik, okovan. I jedino što mu kao takvom preostaje, jeste da udara glavom u zid svoje ćelije. A tu ćeliju je sam izgradio, jer svaki čovek po prirodi teži znanju, a on je ugušio. I zato strada. Nemoćan je. 21. vek. A na balkonu Skupštine nema mesta za mlade matematičare, pobednike. Ali zato u Narodnoj skupštini ima mesta za one koji se teleprontuju, lete vazduplohovima, znaju šta je sineopsis. Da, dobro ste čuli. Ispravno je sineopsis. I zar nas to ne plaši? Mislila sam da se ljudi plaše fenomena antimaterije, crne rupe i sličnih stvari. Mi ne smemo da budemo neznalice, pogotovo političke. Jer upravo naše neznanje dovodi do povećanja PDV-a, ekonomskih kriza, izgledale dece, opšte depresije, demagogije, suicidnosti i niz bi mogao da se nastavi. Ja sam Aleksa Savić, pobednik kvalifikacionog takmičenja u besedništvu u Beogradu. Student sam druge godine Mašinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu i imam za vas jedno pitanje. Šta je znanje? Razvijeni mislovni proces? Sistem? Informacija koju posjedujemo? Empirija? Znanje je sve ovo i sve ovoga ništa. Empirija je proces samosaznanja, iskustva koje kroz život stičemo, ali ne i znanje. I u tom procesu samosaznanja čovjek se sudara sa svojim znanjem i shvata da ono što zna i ono što saznaje empirijom nije isto. Misaoni bol nepojmljiv je nanetom bolu. Njihove skale nisu iste. Drugačije rečeno, čovjek je danas komercijalna roba. Dok je čitavu državu obuzela moda neznanja kao vida apsolutnog znanja. To je postala moda od koje treba da se lečimo, koja prenosi neznanje našoj deci, uči nas moralnim i drugim vrednostima koji su se potpuno relativizovale pod pritiskom 21. veka i postale pepel. S druge strane, šta je moć? Vi ćete reći položaj i bit ćete upravo. Ti ćeš reći novac i ti si u pravu. Neko će reći nešto treće i nesumnjivo će biti u pravu, jer moć je sve. Međutim, svi odgovori na pitanje šta je moć sadrže se u jednoj jedinoj reči. Informaciji. Informacija je moć današnjice. Čovjek bez informacije nije moćan. On je društveno mrtav, pion, kog nevidljiva ruka pomera po zamišljenoj šahovskoj tabli, crnim i belim poljima, neprekidno ga stavljajući na položaje i pozicije kojima nije dorastao.
Ništa vam nije jasno. Uvek pet da vam objasnim. Svi otprilike znamo kako funkcioniše motor. Imamo zupčanike menjača, jedan glavni koji pokreće ostale, gde on nikada neće imati 100% učinak. Ali, postoji jedna situacija gde on svu svoj pokvaren. I sada, vi koji ne znate kako funkcioniše motor, vi ste zbunjeni. Belojica. Osvojio sam drugo mesto na kvalifikacionom takmičenju beseda u Zoranovu čast u Beogradu. Pročitaću vam odlomak iz knjige Zorana Đinđića, Jesen dijalektike. Osnovni problem institucionalno organizovanog društva jeste da obezbedi koliko toliko pravednu raspodelu. To jest da one koji su na vlasti, a na vlasti su uvek oni koji organizuju raspodelu, što je nužno i u najslobodnijoj državi, spreči da postupaju u skladu sa svojim prirodnim interesima. A prirodni interes svakog čoveka naginje preferiranju vlastitih potreba. Kontrola vlasti predstavlja, dakle, temu socijalne teorije, koju svoju relevantnost dokazuje promišljanjem načina da se spreči privilegovanje neke grupe na račun društva. Zovem se Dušan Stevanović. Pobednik sam kvalifikacionog takmičenja u Nišu. Student sam građevinskog fakulteta u Beogradu. Nosilac Svetosavske nagrade, petničar, dositevac i kao student član udruženja Milutin Milanković. Današnjom besedom želim da se borim protiv mraka u Srbiji i da budem dobar čovjek. Vreme je za poeziju. Kad je bio mrak, kad je bio mrak, pojurio švrćan master. Čak, čak, čak. Da li ga je prepisao ili ga nije prepisao? To ni on sam nije znao. Jer je bio mrak, jer je bio mrak. Pre Svetog Save kaže predanje. Narod je volovima unosio svetlost u kući. Pa Sveti Sava načini narodu prozore kako ne bi živeo u mraku. Biće da se mrak u Srbiji zapatio. A paučina na prozorima odomaćila. Stiče se utisak da mrak više nikome i ne smeta. Izmešali se ljudi i volovi, pa se ne da razaznati ko od mraka više ćara ima. Učari su u tom mraku i po koja diploma. Odbrani se, Boga mi, po koji doktorat. Dobaulja se do neke fotelje, odškrinu se vrata koje kancelarije. Zaboravi smo na Savu i prozore, pa kličemo mrak. Nek je blagosloven, nek se iljadi, nek traje. Slava mraku i onome ko svetlo ugasi. I molitve počinjamo. Mrak naš nasušni daj nam danas i oprosti nam svetlost našu, kao što nam opraštaju i vladari naši. Mrak postade... Dobar dan. Ja sam Milica Stojanović, imam 18 godina i dolazim iz Vladičinog Hana. Da, Vladičin Han. Mnogi od vas i nisu čuli za moje mesto. Ja imam posebnu čast i zadovoljstvo da ga sada pred vama na neki način i predstavim. Nažalost, moj grad je poznat po zatvorenim fabrikama i mladim ljudima koji žele mnogo, a ova sredina im pruža malo. Pa se pitaju gde i kako dalje. Naziv moje besede je Znanje je najveće bogatstvo. Pitam se šta je bolje. Proširivati svoje vidike i svoje znanje ili
Živeti u neznanju i dozvoliti da sistem u državi, društvu, manipuliše tobom. Živim u maloj sredini, provinciji na jugu ove naše jadne države. Kao što mnogi kažu, što južnije, to tužnije. Ima istine u tome. Ljudi u ovoj našoj zemlji su zaostali. Žive u prošlom vremenu. Zanima ih samo tračarenje i ispijanje kafe. Ako ste imalo uspešni u svom poslu i dobro zarađujete, odmah ste proglašeni za kriminalca. Kivni su i ljubomorni na uspešne ljude. Ja sam odličan učenik 3. razreda prirodno-matematičkog smera u mojoj maloj opštini. Već bi trebalo da odlučim šta želim biti u životu i šta želim od svog života. I znam, želim završiti prava. Ali evo već problem pri samom spominjanju ovog fakulteta. Nailazim na neodobravanje. Prvenstveno od svoje majke, koja mi kaže kako je naša zemlja u zaostatku za ostalim svetom najmanje 50 godina, a puna je pravnika. Želi da završim fakultet s kojim će sutradan otići odavde i bolje živeti. Tako danas razmišlja većina ljudi. A zašto? Zato što je u našoj zemlji veliki procenat ljudi koji su neobrazovani, koji misle da sve znaju, a u stvari ništa ne znaju. I takvi ljudi nam vode državu. Takvi ljudi upravljaju ovom masom koja 24 sata sedi ispred televizora i prati reality programe i takmičenja u pevanju. Dame i gospodo, poštovani prijatelji, ja sam Goran Eror. Dolazim iz jednog malog sela Rivice iz opštine Irig i osvojio sam 2. mesto na kvalifikacionom takmičenju u Novom Sadu. Pre nego što pročitam odlomak iz teksta koji je napisao Vladimir Guati, želeo bih da kažem da sam samo jedan od miliona koji su poštovaoci lika i dela doktora Zorana Đinđića. Isto tako želim hrabro pred svima da kažem da za razliku od ovih većine ovih momaka i devojaka ovde na Bini, ja jesam član Demokratske stranke, ali ne zbog toga da bih u stranci osvojio neke funkcije ili da bih zauzeo neku poziciju, već zato što želim jednoga dana svojim unucima ponosno da kažem da sam bio član organizacije na čijem čelu je bio doktor Zoran Đinđić. Radova Zoran Đinđić, etika odgovornosti, pročitat ću odlomak iz teksta koji je napisao Vladimir Guati. Đinđić je nadasve redak spoj između ličnosti obdarene sa jedne strane, sposobnošću za filozofsku refleksiju i sa druge, za brzo donošenje važnih odluka i za trenutno reagovanje na dnevno-politička događanja. To je međutim samo jedno, ne i jedino obeležje koje Đinđića čini osobenom figurom, pravim strancem na političkoj sceni Srbije. Drugo, mnogo važnije obeležje je to što je Đinđić, delujući 2,5 godine kao premijer Srbije, izrastao od političara u državnika. Potonju ocenu zasnivamo na tome što je Đinđić bitno, verujemo čak presudno, uticao na tok istorijskih zbivanja, a upravo je to specifična razlika između državnika i političara. Ja sam Marija Đajić, pobedila sam na kvalifikacionom takmičenju u Kikindi, a naziv moje besede je Ne. Knjige, braćo moje, knjige, a ne zvona i praporci. To je jedna od najvažnijih poruka koje nam je ostavio Dositej Obradović. A sve od Nemanjića pa do 2. svetskog rata, svaki umniji i viđeniji Srbin znao je da ćemo kao narod jedino uspeti ako se okrenemo obrazovanju. Te je tako u to doba u Srbiji postojala ozbiljna kultura zadužbinarstva. Oni tačno kao da su znali kakav će nas to jad zadesiti u 21. veku, pa su se trudili da nam ostave što više poruka i zadužbina na svakom kutku zemlje. Ne bili nas tako podsjetili kada prigusti, ko smo, šta smo,
i odakle smo. Stoga se ja pitam kako je moguće da smo kao narod tako posustali. Kako je moguće da smo dozvolili da se sa nama ovako postupa? Otkud na javnoj površini, u ovom javnom prostoru, toliko beskrupuloznih ljudi i neznalica? Putem naših medija mi smo svetu predstavljeni kao nacija koja je ogrezla u bludu, razvratu i nemoralu. A to je sve zbog toga što smo naučili da ćutimo. Ćutanje je jedna od najdrevnijih veština koja se tako uspešno neguje u Srbiji. A ćutanje je uvek samo odobravanje. Ne ćuti se iz protesta. Ako ovako nastavimo da se borimo sa ovakvim stanjem u Srbiji, neznanje će imati apsolutnu ne moć, nego vlast nad znanjem. Stoga je došlo vreme da promenimo ploču, da izvadimo konačno te slušalice iz ušiju i oslušnemo atmosferu oko sebe. Ovu zemlju ne mogu promeniti naši roditelji. Možemo je promeniti samo mi, mladi. Kako? Tako što ćemo za početak da naučimo da kažemo ne svemu što nas iritira i svemu što nas ponižava. Evo ja ću sada, na primjer, ovde prva da kažem javno ne. Kažem ne ministru obrazovanja. Kažem ne ministru kulture. Kažem ne svim medijima, svim televizijama i svim novinama. Isto tako kažem ne svim Usić. Bila sam drugoplasirana na takmičenju u besedništvu održanom u Nišu. U jednom od tekstova objavljenih u knjizi Srbija u Evropi, koju su priredili dr. Nebojša Popović i Nenad Stefanović, Zoran Đinđić kaže sledeće. Sloboda koja je osvojena nije praćena odgovarajućim stepenom odgovornosti. Sloboda je, između ostalog, ograničena slobodom drugih. Ne smete koristeći svoju slobodu da povredite slobodu drugih. Ako mogu da vas nazivaju kriminalcem, ubicom, mafijašem, bez ikakvih posledica, onda ne bih rekao da je to sloboda, već da se radi o zloupotrebi slobode. Mediji moraju da budu apsolutno slobodni i imaju pristup svim informacijama, ali i da budu strogo sankcionisani ako uprkos tome što znaju činjenice ili mogu da dođu do njih, pišu neistine. Zovem se Đorđe Andrić i student sam Pravnog fakulteta u Novom Sadu. I u mom kraju se kaže, nije čovjek ko malo ne smeta. Tako i ja danas ne bih došao ovdje kao što jesam. Ne bih došao danas ovdje kao što jesam, da sam imao gdje drugo. Kao što nisam, pa da smetam tamo nekom, kao što neću i da ne zamaram vas, kao što hoću. Ispričao bih vam nešto u povjerenju da ostane među nama. Pa i ako neće, nema veze. Ako me ko upita, ja ću reći da ste me sve ovo vi naučili. Ispred knjižare sam ugledao natpis tri knjige za 499 dinara. Samo desetak metara dalje, feniranje i čupanje dlaka, 700 dinara. I nije čudno što oni vladaju zemljom u kojoj se rad čupačice dlaka vrednuje više od jednog Kinga i Čomskog. Ja nisam glasao 2012. godine. I
ne uzmite mi sa zle strane, ali tada sam mislio od dva zla možda je ovo manje i potajno se nadao da oni pobjede, ali ko je mogao znati da će biti gore? Ne krivim polupismen i nepismen narod, jer narod ima potrebu da vjeruje. Ljudi imaju potrebu da se nadaju da će biti bolje, jer čovjek koji nema nadu jeste očajnik. Međutim, došli su prevaranti. Lažni doktori sa lažnim diplomama bez ikakvog znanja. Postali su gradonačelnici, direktori javnih preduzeća i ministri. Vrsni prodavci magle uče nas kako zimi treba da se nosi jakna jer je hladno, a da bi ljeti trebalo da se sklonimo u hlad jer sunce grije jače nego inače i vrućina je. A moje ime je David Vučinić, student sam prve godine Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu, pripadnik ultramaratonskog pokreta Ultra Trkač Srbija i jedan od pokretača projekta Građansko novinarstvo. I da, pobednik sam kvalifikacionog takmičenja u Beogradu. Naziv moje besede je Srpska salata. Znanje je znati da je paradajz voće, a mudrost je ne staviti ga u voćnu salatu. Reči su Brian Gerald Odriskola. Tako su i mene moji dušebrižni roditelji u tek začetoj demokratskoj Srbiji pred sam polazak u osnovnu školu učili i hrabrili rečima. Znanje je znati da je znanje moć, a mudrost je sine danas od njega najesti se hleba. Neki dan kasnije ja, dete od 7 godina, posvjedočio sam da se čovjek u Srbiji od tog svog znanja na pločniku Belog grada u sred bela dana od tog svog znanja može najesti samo metka, a ne hleba. Da je čovjek preminuo od posljedica trovanja tim olovnim obedom, a ja, dete, ja sam toga dana bio ubijen prvi, ali svakako ne i posljednji put. Ubijen u pojam. Kasnije sam odrastajući shvatio da nijedan trgovac neće biti dugoga veka ako ne bude lagao, i to mirnog lica i hladnoga glasa. Neko takav morao... U knjizi Latinke Perović, Dominantna i neželjena elita, nalazi se tekst Zorana Đinđića, Srbija, šta je to? Tekst je prvi put objavljen u Novosadskom listu Stav 1989. godine. Pročitaću vam sada deo iz tog teksta. Jedna stvar je imati svu vlast u rukama, a sasvim druga biti u stanju da se u gotovo bezizglednoj društvenoj situaciji, u kojoj osim problema skoro nema šta da se deli, mobilizuje jedna kreativna društvena energija. Ljudi se mogu sprečiti da slobodno izražavaju svoje uverenje, ali se ne mogu silom naterati na racionalno delovanje. Možda je primetna užurbanost koja vlada u politički aktivnim krugovima Srbije, i to ne samo u vezi sa nemotivisano prevremenim izborima, znak da i oni čuju korake pred vratima i da su pohitali da što pre raspodele ono malo moći i novca što je ostalo uprkos opštoj entropiji sistema. Možda i sami znaju da je sutra već prekasno za onog koji danas ništa ne ugradi. Ali za pitanje, šta je to Srbija? Ni sutra neće biti kasno.
Dobar dan. Moje ime je Nikola Vukić, dolazim iz Kragujevca i na kvalifikacijom turniru ću na svoje prvo mesto. Naziv moje besede želim da znam, ali i Srbiji. Hi, I'm looking for a job. Ich bin auf der Suche nach einem Job. Ja gletar after a job. Estoy buscando un trabajo. Dobri den, išćem službu. Dobar dan, tražim. Ovo poslednje mi je nekako najteže da izgovorim. Verovatno jer ga najbolje razumijem. Svestan sam koliko danas se reči u Srbiji ne znači ništa. Još kad bih diplomu pružio na uvid, vidio bih koliko je teže ovu rečenicu izgovoriti na maternjem jeziku, a ne na engleskom, nemačkom, švedskom, španskom. Možda se zato trudim da izgovaram na jezicima koje manje razumijem. Kao mali bio sam pravi sanjar. Kao i svi koji se sećaju kada su bili deca. Sanio sam da budem astronaut, policajac, pesnik, pisac, vatrogasac. Ja i danas sam. Verujem kao i svi vi ovdje. Međutim, danas svi mi sanjimo neku drugu snovu. Porastimo, želimo više, želimo dalje. Svi mi želimo da ostvarimo neku snovu. Ja sam sanio na svom jeziku. Skladno tome nije padalo na pamet da snove ostvarim na tuđim jezicima. Međutim, kao što narod kaže, vrati. Evo već mjesecima pokušavam da naučim ove puste rečenice, da probam da preko grane nađem neki posao. Mlad sam. Roditelji mi kažu da učim, da završim fakultet pa da se zaposlim. Ali ja gledajući svog starijeg brata, diplomiranog inženjera koji već 5 godina visi na birovu, nekako nisam spreman da se upustim u taj podruž. Moram još nešto da se priznam. Ovo razmišljenje o odnosu u zemlji me najiskrenije. Na desetine drugare negdje tamo, pojma nema što se nije. Jedino se sa Markom čujem. On je doktor u Nemačku, uživa. Mada neće to da prizna. Zna kako... Dobar dan, ja sam Laza Novković, imam 19 godina i pobednik sam kvalifikacionog takmičenja u Sremskoj Mitrovici. Na pitanje ko je Marija Montessori u društvu nekoliko mladih u kojem sam se nedavno nalazio, niko nije znao odgovor. Na ono drugo, ko je ta i ta starleta koja je pobedila u tom i tom reality show, naravno, svi su znali. Znate i vi. Pa se zapitam, koliko se znanje stvarno cijeni u društvu u kojem živimo? I šta je znanje uopšte? Sa različitim pojmovima poistovećujemo ovu reč. Nekada se uglavnom znak jednakosti postavljao između znanja i obrazovanja, pa između znanja i obaveštenosti, a danas, nažalost, između znanja i imanja. Odnosno bogatstva, i to ne onog duhovnog što bi se negdje moglo razumeti, već onog materijalnog. Onog bogatstva koje se meri količinom novca, brojem spratova, markom telefona, ekskluzivnošću pića i restorana u kojem ga ispijamo. A kao što vladika Nikolaj reče, ako smo bogati onim što lopovi mogu odneti i miševi izgristi, šta ćemo ako miševi stvarno izgrizu i lopovi odnesu? Šta nam ostaje? Znanje i naše duhovno bogatstvo. Znanje jeste moć i to pre svega ono znanje koje polazi od saznanja o nama sami. Od toga ko smo, šta smo, kakvi smo. A uglavnom, nismo onakvi kakvim se prikazuju. Zato, hajde da pogledamo u sebe pre nego što počnemo da kritikujemo druge. Da nam trun u tuđem oku ne zasmeta pri pokušaju da iz svog izvadimo balvan. Sokrat je rekao, znam da ništa ne znam i odatle je krenuo u svom saznavanju sveta. Mi se danas sve češće susrećemo sa onima koji sve znaju, a to sve prikupljeno po internet portalima i TV reality političkim tokom. Dan se ima, moje ime je Mladen Stanić. Rođen sam pre 22 godine u Užicu. Sada sam student 3. godine Srpske i komparativne književnosti Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. To je onaj fakultet koji je dodelio povelju Tomislavu Nikoliću. Tužan sam koliko i vi zbog te činjenice. Ono što me kvalifikuje da danas pročitam nešto pametno
jeste to što sam 2012. godine pobedio na kvalifikacionom takmičenju u Užicu, a ove godine osvojio drugo mesto na kvalifikacionom takmičenju u Kragujevcu. Pročitat ću vam jednu izjavu Zorana Đinđića iz knjige San o Srbiji, čiji autor Vesna Mališić. Ona je desetak dana posle 5. oktobra, kroz više razgovora sa Zoranom Đinđićem, pravila zapis o svim bitnim događajima vezanim za ovaj datum, kao i o nekim njegovim planovima za budućnost. Sljedeće godine mi moramo da počnemo najsveobuhvatniji postupak modernizacije naše države od vremena kada je knez Mihajlo ubijen. Upravo zato što je to hteo. Hteo je da dovede strance, da dovede naše ljude iz Beča i Budimpešte i da modernizuje jednu orijentalnu državu kakva je tada bila Srbija, koja je počivala na ličnim vezama, na klanovima, na interesima. Njegova ideja je bila da, po uzoru na tada naprednu austrougarsku administraciju, modernizuje i srpsku. I jedan od razloga što je bio neomiljen i što je ubijen, bio je upravo taj. Ja pozivam žiri da uđe u sobu za odlučivanje. Ja molim takmičare i publiku da sada sačekamo odluku žirije i predlažem da to vreme mi provedemo uz pobedničku besedu Vanje Kovač, pobednicu takmičenja besede u Zoranovu čast 2015. godine i film Idejom i životom fondacije dr. Zoran Đinđić. Strpite se malo dok žirije. Mirjana Karanović, predsednica žirije. Drugi put ovde u žiriju i nisam pratila među vremenom kako se ovo besedništvo razvijelo, ali ovo danas je bilo stvarno jako dobro i nekako moram da vas sve da vas pohvalim. Neki će dobiti neke nagrade, ali da znate, sve to što ste izgovorili i to što ste smislili meni stvarno mi nekako daje nadu da to protiv čega se bunite i što vam smeta da neće zauvek biti tako. I ja stvarno verujem da budućnost ne može da se zaustavi i da ma koliko mi negde matori mislili da i imali pesimizam neki kao kako je strašno i živali smo u nekim boljim vremenima, ali ja uvek znam da nailaze i rađaju se neki novi mladi ljudi, pa ma koliko da je loše, ja uvek znam da će se rađati neki novi i da će tražiti svoj prostor i svoje mesto. I bez obzira što mnogi odlaze, mnogi će želeti i da ostanu baš onako, neću da kažem iz inata, nego iz neke potrebe da nešto dokažu sebi, svojim roditeljima, onima koji misle drugačije. I ja mislim, znate, istoriju su uvek pokretali pojedinci, a ljudi ostali su ih pratili. I ti pojedinci su retki, oni se ne rađaju svaki dan, ali ja mislim da ako imamo ovakvu omladinu, mislim da možemo da čekamo sada i možemo da znamo da će među njima sigurno biti neki taj jedan fantastičan, jedan izuzetan pojedinac. Hvala vam stvarno što ste ovo. E sad, mi smo trebalo da odlučimo kao prva, druga i treća nagrada. I sad smo se sastali i nekakve glasove smo davali vama i onda smo shvatili da imamo dva treća mesta i jedno od ta dva treća mesta dobila je Sofija Rakićević. Drugo treće mesto pripada zaista duhovitom Đorđiju Andriću.
Samo da znate, ovdje su, mislim, razlike su bile minimalne, verujte, onako, za dlaku neko je bio bolje, neko lošiji. Drugo mjesto, Dušan Stevanović. I ovo je bilo apsolutno jednoglasno. Znači, svi smo ovom mladom gospodinu dali maksimum, a to je Aleksa Savić. Mislim da ćemo dugo pamtiti ovo o zupčaniku koji treba promijeniti. Pa, mislim, menjajmo ga. Ovo ima nekog dobrog majstora. I evo, podelit ćemo i diplome za učešće Marije Đajić. Marija, nećemo da čutimo, ne brini. Nemoj da budeš tako obeshrabrena. Jeste da malo onih koji pričaju, ali čuli su, da. David Vučinić. Milica Stojanović. Mi znamo svi da je Vladičin Han. A mislim da oni koji slučajno nisu znali, a sede ovdje sad znaju, posle tebe. Nikola Vukić. I Lazar Novaković. No, izvinimo. Eto, nemam ništa, sad malo vodite. Vrlo ste ljubili. Bilo je inspirativno i obećavajuće slušati besede ovih mladih ljudi. Bez obzira na rezultate ovog i svakog drugog takmičenja, ovo su ljudi čije će snaga biti u rečima i argumentima, čiji će govor možda biti vodilja i poziv na akciju, baš kao što su to bile iz Zoranove reči. Neće biti tog vremena koji će tolerisati apatiju, učmalost, čekanje da se nešto desi samo od sebe i neće biti budućnosti koja će doneti boljitak bez da mladi ljudi povedu u nju. Zahvaljujem se svima na učešću i podršci i hvala vam što podržavate i što pamtite Zoranove reči, Zoranovu viziju. Molim sve članove žirija da izađu na scenu, da se slikaju sa svim učesnicima i hvala vam još jednom.